Sigurno ste čuli vest o pitonu koji je u Kanadi pre nedelju dana pobegao iz terarijuma, prošao kroz ventilacionu cev i udavio 2 dečaka na spavanju. Ta priča posebno je uznemirila stanovnike Srbobrana. Pogledajte zašto. Glavna čaršijska priča u Srbobranu već 10-ak dana je piton koji je navodno pobegao sa imanja na kom žive cirkuske životinje i otpuzao u obližnju Krivaju. Od usta do usta utekla zmija narasla je do 5 metara, a neka gospođa je navodno pronašla i veliku zmijsku košuljicu u bašti. Ove glase neke po selu da je taj neki piton pobegao iz lokalnog Zovrta. Ste čuli nešto o tome? Nemam pojma, prvi put čujem. Ne, ja nisam čuo. Piton je navodno zbrisao, sad priča svako. A to odavno se priča, ili? Pa možda 5-6 dana, ne znam. Pre nekoliko dana sam ja to čuo Na ulici? Da. Hvala vam. Jel verujete? Ma kakvi verovati? Ne verujem ja tu. Priča se toliko razbuktala da je opštinska inspektorka Nada Nađ odlučila da proveri na licu mesta. U dvorište sa životinjama je nisu pustili jer nema nadležnost, a gazda je na turneji sa cirkusom. A taj radnik koji nas nije pustio u dvorište, nismo mogli da uđemo zajedno sa kolegama komunalnim redarima, nam je samo objasnio šta ima od životinja i objasnio nam je takođe da je njegova vlasnica, gazdarica, kako je on naziva, to čula isto, zvala ga je telefonom, čak da je i raspisana nagrada za nekog ko nađe tu zmiju, mislim, čak su i dotle priče krenule. I mi smo slično prošli, gazde životinja nema, a nema ni zmija, kaže čuvar i to već 2 godine. Inspektorka Nađ misli da je povod za priču nekoliko belouški na čije su se prisustvo žalili građani, ali pojavu pitona niko nije prijavio ni njima ni policiji. Da li je novi stanovnik ove male rečice iza mene ogroman piton? Mnogi Srbobranci ozbiljno veruju da je to istina. Drugi naravno samo odmahuju rukom i smeju se. I za te zanimljive priče ipak stoji jedno ozbiljnije pitanje. Ko sve u Srbiji i pod kojim uslovima drži egzotične životinje i ko to kontroliše? Svaki vlasnik zaštićenih vrsta egzotičnih životinja mora imati takozvanu CITES dozvolu kao dokaz o poreklu. Njih izdaje Ministarstvo energetike, razvoja i zaštite životne sredine. Potvrdili su nam da je vlasnik životinja prijavio da ima zmiju još 3. avgusta 2011. ali da oni nemaju informaciju da li je u pitanju samo jedna i šta se sa njom dalje dešavalo, jer inspekcijski nadzor na terenu vrši pokrajinski inspektori. Do njih nismo došli jer nam nisu odgovorili na e-mail i pozive, tako da će ova priča ostati pod velom tajne. Za svaki slučaj oprezno ako idete ovih dana na Pecanje.